Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Jovan Romanić. Ovo su aktuelnosti. 287. dan specijalne vojne operacije i Ukrajinci šalju pojačanje u Bahmut. Wesley Clark ih upozorava, ne radite to, Bahmut je zamka. Kada smo kod zamke, napravljena je zamka i u Nemačkoj i sprečen je pokušaj državnog udara. Udar kaže da može da izdrži i NATO. Ako dođe do eventualnog napada Rusije, može da izdrži napad cela dva dana. Na ove i druge teme posle kraće pauze. Вооруженными силами Российской Федерации продолжается проведение специальной военной операции. По подтвержденной информации, в результате удара высокоточным оружием наземного базирования по складу ракетно-артиллерийского вооружения в одном из цехов металлургического комбината «Арселор-Металл» в городе Кривой Рог уничтожено более 70 ракет реактивной системы залпового огня «Хаймарс», две пусковые установки РСЗО «МЛРС», еще четыре установки данного типа получили критические повреждения. На Красно-Лиманском направлении российские войска продолжают вести наступательные действия, в ходе которых заняли более выгодные рубежи и позиции. Огнем российской артиллерии, ударами штурмовой и армейской авиации за сутки уничтожено более 130 украинских военнослужащих, две боевые машины пехоты и автомобиль. На Купянском направлении упреждающим огнем артиллерии, ударами авиации и тяжелых огнеметных систем по скоплениям живой силы и техники вооруженных сил Украины, в районах населенных пунктов Ольшана, Кисловка, Берестовое Харьковской области и Новоселовской Луганской Народной Республики пресечены попытки противника атаковать позиции российских войск. Уничтожено до 70 украинских военнослужащих, боевая машина пехоты, две самоходные артиллерийские установки 21 «Гвоздика» и три автомобиля. На Донецком направлении сорваны попытки вооруженных сил Украины контратаковать в районах населенных пунктов Першетравня, Курдюмовка, Клещеевка и Майорск Донецкой Народной Республики. За сутки на данном направлении уничтожено более 40 украинских военнослужащих, три боевые бронированные машины и пикап. На южно-донецком направлении противник безуспешно пытался восстановить утраченное положение в районах населенных пунктов Новомайорская, Владимировка и Новополь Донецкой Народной Республики. Огнем артиллерии и решительными действиями российских войск подразделения вооруженных сил Украины были отброшены на исходные позиции. Потери противника на данном направлении составили до 100 украинских военнослужащих убитыми и ранеными, две боевые машины пехоты, бронетранспортер и 4 автомобиля. Оперативно-тактическая армейская авиация ракетными войсками и артиллерией нанесено поражение 79 артиллерийским подразделениям на огневых позициях, живой силе военной техники в 183 районах. В районе населенного пункта Боровское Харьковской области поражен пункт временной дислокации подразделения иностранных наемников. В районах населенных пунктов Ступочки Донецкой Народной Республики и Зеленый Гай Харьковской области уничтожены две радиолокационные станции контрбатарейной борьбы производства США. В результате удара по пункту восстановления техники вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Малотрановка Донецкой Народной Республики
Уничтожена боевая машина системы залпового огня «Хаймерс» и 48 реактивных снарядов к ней. В районе населенного пункта Боровенково Харьковской области уничтожена радиолокационная станция зенитно-ракетного комплекса «С-300». В районе населенного пункта Орехов Запорожской области уничтожен склад ракетно-артиллерийского вооружения Вооруженных сил Украины. Истребительная авиация ВКС России. В районе населенного пункта Артемовка Донецкой Народной Республики сбит в воздухе самолет Су-24 Воздушных сил Украины. Средствами противовоздушной обороны за сутки уничтожены 4 беспилотных летательных аппарата. В районах населенных пунктов Полтава, Нововодяное, Новокрастянка Луганской Народной Республики и Амбарная Харьковской области. Кроме того, перехвачены 4 реактивных снаряда системы залпового огня «Хаймарс», «Альха», «Ураган» в районах населенных пунктов Ольховатка Харьковской области, Первомайск, Фрунзе Луганской Народной Республики и Волноваха Донецкой Народной Республики. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 341 самолет, 180 вертолетов, 2638 беспилотных летательных аппаратов, 392 зенитных ракетных комплекса, 7020 танков и других боевых бронированных машин, 913 боевых машин реактивных систем залпового огня, 3664 орудия полевой артиллерии и миномета, а также 7498 единиц специальной военной автомобильной техники. Čuli smo izveštaj generala Konašenkova, komentarisat ćemo ga sa gostima u studiju. Dr. Aleksandar Mitić, Institut za međunarodnu politiku i privredu, dr. Slobodan Janković, Centar za konzervativne studije i dr. Dragan Petrović, naučni savjetnik. Gospodo, dobroveče. Dobroveče. Ono što je zanimljivo, vi ste svi saradnici Instituta za međunarodnu politiku i privredu. Sutra je jubilej 75 godina. To je najstariji institut u Evropi. Najstariji državni institut u Evropi koji se bavi proučavanjem međunarodnih odnosa i zaista jedna izvanredna godišnjica, jubilej 75 godina, 8. decembra 1947. godine je osnovan institut. U ovih 75 godina institut je objavio oko 600 monografija, danas ima 40 naučnika koji rade u institutu, 5 centara i zaista je izvanredno opremljen da prati ono u čemu govorimo svih ovih 287 dana, je li tako, i emisije aktuelnosti, to je stvaranje ovog multipolarnog poretka. Pre samo dva dana Slobodan i ja smo govorili, imali smo izlaganje pred studentima, juče bilo, da, pred studentima La Sapienza univerziteta u Rimu, pre desetak dana, zahvaljujući sporazumu sa Fondom Gorčakov, bio sam u Moskvi, tamo držao izlaganje pred naučnicima iz GIMO-a, Lomonosova, Valdaj kluba, RISI-a, a par nedelja pre toga naš institut je organizao najveći ovogodišnji skup u okviru saradnje Kina i zemlje centralne i istočne Evrope, na kojem smo opet imali, smo slušali, tako, i iz kineskog, ali iz Pekinga, znači ključnih institucija, Kineske akademije društvenih nauka, za Kineskog instituta za međunarodne odnose i tako dalje, koje smo, rekao bih, izvanredno opravljeni da pratimo ovo čemu govorimo. I zaista, rekao, danas je smo imali jednu prigodnu svečanost, sutra je svečana akademija, a danas smo se okupili i naš direktor Branislav Đorđević je rekao da praktično imamo sporazume do sada, smo imali sa preko 100 institucija u svetu. Širom sveta, da. Praktično samo na Antarktiku i na Arktiku još nemamo sporazume sa nekim institucijama, ali s obzirom na šta se dešava sada na severu, na Arktiku i na ovaj pomorski put koji pravi Rusija na Arktiku, rekao bih da bi uskoro trebalo možda da razmislimo o takvom nekom sporazumu. Da, znači, ukratko, najkompetentniji ljudi da komentarišu dešavanja koja su trenutno u svetu. To ste vi rekli, ali hvala vam. Imamo i odeljenje za Evroaziju. Dakle, ja pripadam za Evroaziju. Svi smo u različitim odeljenjima, ali kažem, mislim, eto... Ali dotičemo se svake teme koja je vezana za ovu emisiju. Dugo godina sarađujete sa nama, hvala vam mnogo na tome. Čuli smo izveštaj generala Konašenkova. Vidimo da se velika dešavanja oko Bahmuta, ako možete to da nam prokomentarišete. Evo, kažem, imam zadovoljstvo da mi je institut objavio uz finansiranje Ministarstva nauke knjigu Ukrajinska kriza i ukrajinsko-ruski sukob 2019-2022 i on će se pojaviti za nedelju dana u prodaju knjižarama. Pa, eto,
da vidimo kakva je situacija danas. Danas je 7. decembar, na današnji dan je napadnut, inače, Pearl Harbor, što je vrlo interesantno. Vidite, u ovoj nedelji decembra je evidentno da ruska strana pojačava svoje udare tamo gde ima inicijativu, a to je takozvana, ajmo da je tako nazovemo, generalna bitka za Donbas. Iako je, kao što smo ranije govorili, gubitkom Izjuma i Krasnog Limana, otežana situacija ruske strane, dakle, izgubljen je taj istočni deo Harkovske oblasti, vidimo, koji se naslanjao ovde i zatvarao ovde Slavjansk, Kramatorsk. Sa druge strane su ruske snage pritisle. To je šira aglomeracija Donjecka, gde su u pitanju tri pravca udara. Ovde je Ugledar, ovde je Avdijevka, kao predgrađe Donjecka, koje je 12 km udaljeno od samog grada i kao tako veoma blisko, najbliže se tu može udarati. I najzad imamo Bahmut ili Artjemovsk, gde traju borbe veoma žestoke. Teško je reći koliko ima ukrajinskih snaga, neki kažu i 45.000. Šta radi ruska strana? Ona je prodrla na više pravaca. Znači, ne samo da se ušao u grad sa severoistoka, otprilike tu, već i sa jugozapada, i ukopavaju se ruske trupe. Sad da objasnimo šta to znači ukopavaju se. Pošto ruske trupe imaju prednost u artiljeriji, dakle kvantitativnu, i imaju prednost u vazduhoplovstvu. Ukopavanjem, dakle, i jedna i druga strana su suprotstavljene, dakle, pešadija trenutno ne radi prevelik posao, ali ruska strana je na dobitku jer su njene artiljerijske i vazduhoplovne mogućnosti daleko veće. I otuda ukrajinska strana trpi veće gubitke u ljudstvu. Pored toga, tokom današnjeg dana, pao je, kako je obavestio ruski sajt Topvaru, pao je predgrađe 3 km udaljeno od Soledara, sa severozapadne strane, što znači Soledar je odmah tu pored gore nešto severnije. Tako kada se sve sagleda, izgleda da ruska strana čini velike, velike napore da bi zabeležila rezultat i preuzela makar jedan od ova tri važna centra, Artjemovsk, odnosno Bahmut, Avdijevku i Ugledar. Pavdom Avdijevke bi se odagnala, umanjila mogućnost bombardovanja Donjecka. Vidite, kad izveštavaju strani mediji, zapadni, oni govore o bombardovanju logistike Ukrajine, energetskog sektora, železnice i tako dalje. Tu, naravno, tu i tamo ginu i civili, iako oni nisu meta. Mada mi to ne možemo baš da proverimo u kojoj meri i koliko je to. Međutim, vidite, prećutkuje se da se u isto vreme bombarduje Donjecki dalje. Gospodin Zarković je izveštač iz Donjecka, gospodin Damjanović takođe je izveštač iz Donjecka i mi imamo te informacije. Gore oko Svatova nema ozbiljnih napredovanja ni jedne strane, Ukrajinci nešto pokušavaju bez rezultata. Ovde je mirno kod Hersona. Ukrajinska strana se povlači iz grada Herson, koji je tu faktički s druge strane mosta. Oko Zaporožja nema bitnih bitaka, tako da u ovoj fazi u kojoj se nalazimo, gde su kiše, gde je izuzetno teško se kretati sem guseničara, ruska strana definitivno ima inicijativu u široj regiji Donbasa i zaočekivati je da do nove godine se postigne tu neki konkretan rezultat, a sa druge strane tu bi se moglo i smrznuti zemljište, naročito gore na severu, što bi pogodovalo korišćenje okupnih trupa. I poslednje što bih naveo, ruska strana dovodi vrlo neugodnu situaciju Ukrajince, jer oko 300.000 mobilisane aktivne rezerve nalazi se u okolnim regijama i ruska strana kao u šahu i pomera i dovodi u nedoumicu Ukrajince gde bi se eventualno moglo udariti. Dakle, odvlače se trupe i to dovodi ukrajinsku komandu u tešku situaciju. Pored toga, ukrajinska strana ima ogromne probleme da država uopšte funkcioniše, jer prihoda ozbiljnih, tako reći, nema. S druge strane, ovi udari na energetiku, na infrastrukturu otežavaju, nažalost, moramo reći,
i život običnih građana, što sve dovodi u neugodnu situaciju i kijevski režim i radikalizuje ukupnu situaciju u Ukrajini. Poslije što bih naveo ovi udari, ja sam bio u Saratovu, pazite, on je udaljen kao Ljubljana od Skoplja, to je nešto, Engels je grad severno od Saratova ka Samari. Kako, šta je to pogodilo, to ćemo videti. Da li je to bila bespilotna letelica, da li je to bio ovaj dron, da li je to bila kamikaza bespilotna letelica ili čak nekaj plotun, neko oružje koje mi ne znamo u ovom trenutku, ali evo, vidjet ćemo. Malo pre ste spomenuli gusjeničare, dolazak na teren i to sve. Da pogledamo kako to izgleda baš na terenu kada su u pitanju gusjeničari. Морозно, свежо. Ну, лучше уж пешком, чем там на машине трястись. Тут-то поинтереснее все, повеселее. Да и воздух свежий. Там находится Яковлевка, дальше туда, где-то в километрах 5-6 Яковлевка. До сих пор там идут бои. Серьезно. Между позициями, передвигаясь, можно найти на самом деле надежное укрытие в виде подвалов. Донецкая земля богата подвалами. Здесь, в принципе, в каждом хозяйстве можно найти вот такое место безопасное. А вот и участились удары. Участились. Где-то рядом вон, танки работают. Ух ты. А это уже по нам попадание. Рядом. Когда мы видели, да... ove današnje borbe, bitke, najviše označava je artiljerija i dronovi. I zato na svaki mogući način vojska pokušava da se sakrije i od jednih i od drugih. Da vidimo na koji način to uspevaju. Получается, коптеры закидывают по позиции положенным. Вот, на примете у нас вороночка недавно была. Скидывали сюда. Также у нас там позиции для пехоты ложные окопы. Поэтому ориентировочно вот эти сюда залетают и закидывают периодически. То есть вот это чучело вы придумали? Да, для ложных позиций, чтобы наши основные позиции не были обнаружены. То есть они будут думать, что мы здесь, ориентировочно будут прилетать коптеры сюда. Также, если минометы, артиллерия будут долбить перед нами. А наши позиции замаскированы, они их не найдут. Как часто прилетает по этому макету? Два раза. Ну так, два... Три бывает раза так, периодически закидывают. То есть ведутся до сих пор? Ведутся, да, вот мы сейчас как бы тоже как бы на открытой местности, я думаю, нам бы лучше это отойти. А так вот, пинать там вон, скидывали тоже небольшой, так у нас под горалом его подтушили, закидывали. Два-три раза бывает, закидывают. Так бывает, периодически просто летают, осматривают территорию. Здесь мы оборудовали минометный окоп. Застелили мешки светлые специально, чтобы в случае чего коптер видел ложные позиции и забрасывал сюда. Также при разведке он будет тоже так же смотреть и ориентироваться, что здесь якобы ложные позиции. Поставили пару цинков для правдоподобности и утеплили нашего товарища. Выполняет свою роль отменно. Коптеры периодически прилетают, закидывают. 2-3 раза могут. В основном так... осматривают местность, кидают, пока не точно, пока не по нам. Отрабатывает на 100 баллов наш товарищ. Артиллерия,
dronovi i trenutne vremenske prilike ili neprilike koje dolaze u Ukrajinu, šta od ta tri može da promeni tog sukoba? Ne treba očekivati da će bilo koji od pojedinačnih faktora doneti neku prevagu. Mislim da je Dragan je dobro analizirao aktuelnu situaciju. Ono što bi trebalo očekivati, ono što je sigurno je da svakako neće biti velikih ofanziva sa nekim dubljim prodorima i ove najave koje smo slušali u poslednjih nekoliko nedelja, odnosno pre svega nakon povlačenja iz Hersona o tome da će se otvoriti taj Zaporoški front i da će ukrajinske snage pokušati neki prodor ka Azovskom moru, mislim da ka Melitopolju. Mislim da do toga u ovakvim uslovima ne može da dođe pre svega zbog ovakvih uslova. A mislim da i ukrajinske snage još uvek nemaju taj kapacitet, a i ruske snage su dobro utvrđene na tim položajima. Tako da tu sve strane ne bih očekivao neke preterane promene. Efekti ruske ofanzive u Donbasu će biti kumulativni. Dakle, zaista imamo selo po selo, ulicu po ulicu, 100 metara po 100 metara, ali postoji taj neki kumulativni efekt. Mislim da će tako i da se nastavi? Apsolutno. Mislim da je to jedino moguće, s obzirom na način na koji su, s obzirom na način koji su ukopani ukrajinske snage, s obzirom na to da ukrajinske snage dovlače, kao što ste i rekli na početku emisije, nove snage da bi pomogle onima koji su tu nalaze u ozbiljnom problemu. Tako da, sa te strane, s obzirom na sve okolnosti koje smo spomenuli, ja očekujem ipak da dođe do manjeg napretka, ali kumulativno će taj u nekom trenutku efekat biti izuzetno efektan i zaočekivati je da se to možda desi u narednih mesec do dva meseca. U svakom slučaju, pre neke velike ofanzive koja bi mogla da usledi početkom iduće godine. Da, ali dosta analitičara tvrdi da bi pad Bahmuta baš otvorio front. Napravio bi se proboj fronta sa ovih dodatne snage koje dolaze da bi to moglo da bude ono što bi bukvalno nateralo Ukrajince u beg. Znate šta, ne znam, sad nisam stručnjak za vojne stvari, ali ono što jeste činjenica, Bahmut je bio pao, pa su ga Ukrajinci vratili, tako da to je već pokazalo da sama ta procena i nije baš tačna. I samo bih ovde nadovezao da ovo ratovanje je posledica same činjenice da Rusija koristi jako malo vojnika. Dakle, mi još uvek nemamo upotrebu velike vojske. Oni nemaju vojsku na terenu koja bi mogla da izvrši ofanzivu. A hoće li se to promeniti sa ovih 300.000? Pa kako, ja to mogu da znam. Znate, očekivali smo da će biti u novembru ofanziva upravo sa tim mobilisanim vojnicima. Videli smo da se to još uvek nije desilo. Šta više, ono što bi lično mene malo iznenadilo, jeste to pravljanje odbrambenih utvrđenja severno, baš ovamo od Harkova. Od Krima? U Rusiji. Balgorodska oblast i... Da, dakle, Rusija kao da se priprema da se odbrani od ukrajinske ofanzive. Tako da, zaista, jako je teško. Ja ne mogu da znam šta ruski vrhovni štab planira. Mislim, i danas, izvinite, Slobodane, danas je, mislim da je Putin govorio o tome i da je rekao da je oko 150.000 snaga mobilisanih trupa da se nalazi u zoni operacija, da ovih drugih 150.000 je na drugoj i trećoj liniji. Tako da još uvek su neki u procesu obuke, tako da ne treba... Ne, pa upravo to kaže. Znači, još uvek nema te vojske koje bi mogla da izvrši ofanzivu. I zato se upravo i vodi ovakav rat. To je vrlo mala pomeranja, korišćenje artiljerije, dronova. To je na neki način frontovski rat. Da, spomenuli smo baš Bahmut, pa da vidimo šta Wesley Clark kaže vezano za Bahmut. They're trying to win in at least one city in the Donetsk region of the east, Bahmut. The Russians claim that they're encircling this city, but the Ukrainians say they are defending it even as Russia tries to throw more forces at it. What do you think the Russians are trying to get out of this very focused, what they claim to be offensive on this city? Well, look, the way you operate in the military is you do have to focus your combat power.
So they are focusing it on this point. And if they take Bakhmut, it does open the door toward Kramatorsk, Slovyansk, but it also serves as a sort of killing ground for grinding up the Ukrainian forces. And this is what they want to do. If they can put unbearable pressure on these Ukrainian forces before they can bring the other forces back from Kherson to bear, if they can cause the Ukrainians to blink, to request a ceasefire, to ask for a breathing spell, Putin wins. So he's got a place where the Ukrainians do have to hold. They are dug in, they are holding, but they're taking heavy losses. So it's a meat grinder. Wesley Clark upozorava, međutim, Zelenski ne odustaje od svoje namere i on i dalje radi po svom. Бажаю здоров'я, шановні українці. Звітую про сьогоднішній день. Головний результат – 70 російських ракет пройшло, більшість збито. Калібрі, Х-101 та інші. Я дякую усім нашим воїнам повітряних командувань «Схід», «Південь» і «Центр». Молодці! Дякую партнерам за системи ППО, які зараз використовуємо. Кожна збита російська ракета – це конкретний доказ, що терор можна перемогти. Але, на жаль, ми поки що не можемо дати повну безпеку нашому небу. Було кілька влучань. На жаль, є жертви. Станом на цей час у переліку загиблих за цю добу від російських ударів четверо. Мої співчуття рідним та близьким. Енергетики одразу розпочали відновлювальні роботи. Максимум зусиль в центральних областях України, на Одещині, в Запорізькій області, на Харківщині. У багатьох регіонах для стабілізації системи довелось перейти до аварійних відключень. Від Закарпаття до Київщини, від Кіровоградщини до Сумської і Харківської областей найбільше відключень станом на цей вечір – Вінниччина, Київщина, Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина, Хмельниччина – і Черкащина. Але зробимо все, щоб повернути стабільність. Російський терор знову зачіпає сусідні держави, знову перебої з електрикою в Молдові. І це вкотре доводить, що російська здатність до таких масованих терористичних ударів – це загроза не одній лише Україні, а усьому нашому регіону, як мінімум. Коли один терорист дестабілізує життя усіх, це спільне завдання – зупинити терор. Цієї ночі говоритиму про це у своєму зверненні до експертної спільноти Американського інституту вивчення війни і до усіх наших друзів США. До речі, сьогоднішньою ракетною атакою Росія відзначила чергову річницю підписання Будапештського меморандуму. Документу, чия доля дає відповіді на багато і сьогоднішніх запитань про Росію. Щось просто підписати з цими терористами миру не буде. Щось просто погодити з ними точно порушить. Віддати Росії хоча б щось з елементів безпеки інших означає нову війну. Тому і потрібне принципове продовження наявної політики сумлінних держав світу, тільки демонтаж російських терористичних можливостей. Тільки звільнення всієї нашої землі і тільки притягнення вбивць до відповідальності може дати мир. Вірю, прийдемо до цього. Ще один результат сьогоднішнього дня. Маємо нову декларацію про підтримку євроатлантичного курсу України. Вже третю таку декларацію сьогодні підписано з Чорногорією, після Чехії і Бельгії. Крок за кроком ми пройдемо цей шлях, схилимо євроатлантичну більшість на користь України. І не просто на словах, а в рішеннях. В рішеннях підтримати наше приєднання до колективної системи безпеки. І ще одне. Нарешті в Україні з'явилась особлива відзнака для надзвичайних людей, для українських волонтерів. Золоте серце. Сьогодні у привітанні волонтерської спільноти я назвав перші 50 колективів та особистостей, які отримують цю нову відзнаку найближчим часом. Але це далеко не повний перелік тих, хто на неї заслуговує. Держава повинна вміти бути вдячною і дякувати. Так це і буде. Слава усім, хто захищає Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі вистояти проти російського терору. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали терористи. Слава Україні! Mnogi upozoravaju Zelenskog baš na Bahmut, na situaciju na frontu. Nekako stičem utisak da se on ne obazire na to, da mu je važnije to što je proglašen za ličnost godine. Pa eto,
Time ga je proglasio za ličnost godine. I mislim da videli smo i u ovom izlaganju koliko njemu taj nastup, medijski nastup znači. On je zahvaljujući tom čitavom svom PR-u izuzetno uspešnom sa njegovog aspekta, dakle ličnog aspekta, dakle uspeo je da kao jedna od argumentacija, ako pogledate časopisa Time za to zašto su mu dodeli nagradu, je u velikoj meri zahvaljujući tom brendiranju i ličnom brendiranju i brendiranju onoga što oni nazivaju otporom Ukrajine. Da, vidim da ste spomenuli da iz 38. godine Adolf Hitler je bio takođe ličnost godine. Razne ličnosti su bile ličnosti godine u izboru Time magazina. Dakle, to ne znači da svaki put da Time magazin podržava, naravno, to što radi ta konkretna osoba, mislim i na 38. Mislim, recimo, 39. je Stalin, na primjer, bio. Imali smo i Deng Xiaopinga, imali smo i Andropova, imali smo i Kissingera, imali smo razne ličnosti, ali ono što je činjenica je da ove godine zaista nije moglo da... Očekivalo se od jednog Time-a koji jednostavno predstavlja mainstream, rekao bih, američke, liberalno-demokratske, zapadne liberalno-demokratske misli, zaočekivati je bilo da Zelenski bude izabran u najpozitivnijem smislu. Dakle, ne u negativnom, u najpozitivnijem smislu. Ne vidimo ovde nigde nacističke obeleže, nacističke naravno zastave. Naravno da nećete vidjeti, to se potpuno ignoriše. Ali vidite, to hoću da kažem. Dakle, taj magazin je suština vizije, dakle, taj magazin je liberalno-demokratski, unipolarni svet. Mi ne smemo da zaboravimo da je taj isti Time magazin, sećam se, a pretpostavljam da će se moje kolege isto setiti, kada je 11. septembra 1995. godine, dakle mesec dana nakon što su Sjedinjene Američke Države svojim obaveštenim podacima podržale najveće etničko čišćenje u Evropi od kraja Drugog svjetskog rata, to je etničko čišćenje Republike Srpske Krajine, dakle, i nakon početka operacije protiv Republike Srpske, na naslovnu stranu je stavio, dakle, sliku bombardovanja položaja vojske Republike Srpske sa naslovom bombardovati Srbe dok ne padnu na kolena. I vidite kolika je ta razlika u odnosu na ovu sliku gde se sada, eto, vidite ovog Zelenskog koji gleda u jednom fotošopiranim pogledom, daje neku kao nadu i neki pogled ka nekom, eto, nekom slobodnom, demokratskom, liberalno-demokratskom svetu. Kakva razlika u odnosu na poziva na bombardovanje? Imaju osjećaj da stave baš u pravom trenutku ono što ne treba da stave. Takav utisak stičemo kada je u pitanju naslovna strana. Ali čuli smo ovde da su dobili izuzetnu podršku ovoj Crne Gore. Dakle, to će značajno da poboljša situaciju u Ukrajini i da poveća šanse Ukrajine da pobedi u ratu protiv Rusije. Evo, upravo je Zelenski pomenuo između ostalog i to u ovom govoru. Kada ste spomenuli sad tu pomoć i šansu da se pobedi stranu Ukrajine, ima li ikakve šanse, pogotovo što u poslednje vreme... Naravno, ja sam rekao ovo... Naravno, ali pogotovo što u poslednje vreme svi spominju sve manje pomoći koja će dolaziti u Ukrajinu. Pa to se spominje, to je tačno, ali evo baš danas smo pričali. Čitao sam juče jednu analizu upravo o tome da nedostaje sve više naoružanja na zapadu koje oni mogu uopšte da pošalju na ukrajinski front, ali ono što se paralelno dešava jeste polako povećanje proizvodnje naoružanja upravo na tom istom zapadu. I kada vi pogledate kakvi su njihovi planovi, one ko to čita razume da se oni spremaju za jedan jako dug rat. Recimo, u toj analizi pominje se da će fabrika projektila baš za ove minobacače kojih je najviše uništeno i deo artiljerskih oruđa koji proizvode te projektile od 155 mm, da će do aprila uspeti da postignu dovoljnu proizvodnju, da oni koriste to na nekom nivou kojim je potreban protiv Rusije. I zapošljavaju nove radnike. Onda pogledajte u Sjedinjenim Američkim Državama kako se oni spremaju da do 2024. proizvodnja bude na tom nivou da zadovolji sve potrebe za drugu vrstu naoružanja na ukrajinskom frontu. Dakle, oni se spremaju za jedan jako dug rat. Trenutno da, tog oružja manjka,
ali celokupne pripreme Zapada za rat sa Rusijom ukazuju na to da oni zaista nemaju nikakvu nameru da stanu. Da li će stati? Da, sa te strane ne vidimo nameru. Ako ne budu poraženi, naravno. Da, to je pitanje o kome ćemo dalje pričati. Danas je isto desio se jedan važan događaj, to je razmjena zarobljenika. Ты позвонишь сразу, как сможешь, ладно, Вов? Хорошо, все хорошо. Маме позвони, что все нормально. Я сейчас всем буду звонить, Вов. Сейчас всем позвоню. Хорошо, ладно, люблю вас, обнимаю. Все, давай, Вовочка, давай, возвращай. Когда видим ovakve сцены, uvek je drago nam je da vidimo da su uspeli da se spasu, međutim, moramo da se setimo da mnogo njih i nije. Dosta ih je ostalo u zatočeništvu, dosta ih je tamo mučeno i ubijeno. Nažalost. Vidite, ovo je jedna situacija koja je u isto vreme i tragična, ali s aspekta odnosa snaga, međunarodnih odnosa, ovo je jedan moment na koji se čekalo možda decenijama. Na ime Sjedinjenih Država, Velika Britanija, dakle to što nazivamo NATO, atlantistička geopolitika, plus sa njima srasla mondijalna. Dakle, to nisu iste stvari i u ovom slučaju su podudarne. One su stvorile jedan čep, jednu dominaciju, pre svega nad zapadnom hemisferom. Uspele su da izvrše jedan suptilni, mekani pritisak na zapadnoevropske države, koje nemaju geopolitičke interese ti narodi da ih prate u stopu. O tome je pisalo i Smilja Avramov, trilateralna komisija i ostalo. I uspeli su, mi sad vidimo da u zapadnoevropskim zemljama postoji gap između političkih rukovodstava koja prate po pitanju ukrajinske krize interese Vašingtona i Londona i NATO-a, a zapravo se sudaraju sa interesima građana i njihove privrede kojima to ne odgovara. I to je jedan veliki bedem bio. U tom bedemu jako teško da se nešto pomeri. Mi znamo operaciju Gladio, znamo sve. Dakle, kad su najzad SAD se srušio Berlinski zid i istočni blok i posebno SSR, činilo se da nema te ovozemaljske sile koja to može da pomeri. Međutim, vidite, ipak se dešava i ovo što gledamo nije samo sukob Rusije i Ukrajine. Ovo je jedan širi sukob gde Ukrajina predstavlja maketu, jednu utvaru iza koje stoji koncept Ukrajina anti-Rusija. Dakle, ne gledamo mi sudar Rusije sa Ukrajinom, dve slovenske države, već gledamo jednu kidnapovanu zemlju vrlo interesantnog i heterogenog identiteta Ukrajinu, koja je kidnapovana od atlantističkih i mondijalnih snaga. Građanstvo će reći ne mondijalnih, nego globalističkih, ali to nisu iste reči, o to nemamo vremena objašnjavati. I Rusija udara na to. Dakle, mi prisustujemo u mnogo široj borbi. I ta šira borba je bila nezamisliva pre, recimo, 20 i nešto godina. Kad je Primakov zaokrenuo njegov premijerski avion, kad je bombardovana 24. marta 1999. SRJ i kada se vratio nazad, kada uporedimo taj trenutak i danas, prošlo je samo
23 i po godine, ali kao da je prošla večnost. Jer, to ću spomenuti, tada, 1999. Sjedinjene Američke Države su imale društveni bruto proizvod, kupovnu moć. Imate tri društvena BDP-a. Jedan je per capita po glavi stanovnika, jedan je kupovna moć, a jedan je u stvari snaga privrede. Ova kupovna moć je bila duplo veća SAD-a 1999. u odnosu na Indiju, Rusiju i Kinu zajedno. Danas, Rusija, Indija i Kina imaju indeks 100, a SAD 54. Dakle, za 23 godine, 4 puta, grubo rečeno, nije cela, ali skoro, se promenio indeks snaga na štetu SAD-a. Naravno, ovo su bruto pokazatelji. Indija i Kina imaju mnogo stanovništva, ali bez obzira, to je ogromna promjena u relativno kratkom roku, tako da je ovo danas moguće, a u vreme narandžaste revolucije 2004. ili u februarskom puču 2014. ovo nije bilo moguće. Dakle, Rusija je čekala i kroz oruđe Rusije zapravo mi vidimo metaforu čitavog tog drugog i trećeg sveta koji traže svoju šansu u slabljenju omnipotencije SAD-a. E, to je pitanje sad. Amerika nije sama, ona ima saveznike, a da li je Rusija u ovom trenutku sama u toj borbi? Znate kako, ljudi često zaboravljaju i kažu da Rusija se ne bori, nije dovoljno jaka, evo, pritiskaju je sa svih strana i tako dalje. Ne napreduje dovoljno u Ukrajini. Ali ne zaboravite ljudi, pa Rusija se bori protiv 50 zemalja koje vode hibridni ili realan rat protiv nje u ovom trenutku. 50 izuzetno moćnih zemalja. Dakle, nisu možda sve moćne u onom pravom smislu te reči, ali to je najmoćniji blok zemalja u svetu. Dakle, taj zapadni politički blok koje na svaka na svoj način, neke vojnim putem, neke ekonomskim putem, neke političko-diplomatskim putem, atakuju i bore se protiv Ruske federacije. S te strane, taj napor koji čini Rusija je izuzetno težak i ona u ovakvim uslovima ipak čini mi se, a i po onome što sam vidio kada sam bio u Moskvi pre 10 dana, zaista na jedan zaista izuzetno dobar način kažem, se bori protiv svega toga, pre svega u ekonomskom, rekao bih, smislu. E sada, ako pogledamo ostatak sveta, mi zaista možemo da kažemo, bez obzira koliko je s jedne strane Rusija možda nije ostvarila određene uspehe na terenu u vojnom smislu, toliko s druge strane u diplomatskom smislu, ja bih rekao da je Rusija ostvarila zaista izvanredne rezultate u smislu da je uspela da spreči tu izolaciju, diplomatsku izolaciju na međunarodnom planu. Jer zaista danas, evo, posle ovih 300 dana od početka skoro, od početka sukoba i od početka sankcija, 9 paketa sankcija Evropske unije, koliko paketa je od strane Sjedinjeničkih Država, vi dalje nemate ni jednu jedinu zemlju van političkog zapada koja je uvela sankcije Ruskoj federaciji. Da li nekako uvek dobijamo neku neutralnost, neku ne za, ne protiv, nego te velike zemlje, Indija, Kina, da su neutralne, to jeste promjena velika. Ako mogu da dodam, da, u tome sam bio jedan vrlo interesantan tekst koji sam čitao u Foreign Affairsu, danas objavio ga je stručnjak sa Instituta za Bliski istok iz Vašingtona, koji upravo govorio na tu temu. I Amerikanci i on lično, dakle, gledaju, vrlo su razočarani stavom mnogih zemalja, pogotovo zemalja na Bliskom istoku, pogotovo zemalja na zalivu, i pokušavaju da razumeju šta se to dogodilo. Dakle, ako je Biden postavio svet, ako pogledate ovu nacionalnu strategiju, bezbednostnu strategiju koju su Amerikanci usvojili pre nekoliko nedelja, tu stoji jedan binarni pogled na svet. Dakle, demokrate protiv autokrata. Znači, i u tome se insistira na tome, u celom tom paketu i u tom programu i u toj strategiji, da praktično ili ste sa nama ili ste protiv nas. Međutim, svet nije takav i on ukazuje upravo u tom tekstu, dakle, da danas mnoge zemlje, pogotovo te zemlje koje su nekada bili smatrali za američke saveznike, više nisu, ne žele da se svrstaju samo uz jednu stranu. Naravno, to ne znači da su one
prešle skroz na drugu stranu i da, se, da sada su saveznici samo Ruske federacije. To je ono što očekuju. E, ali oni sada, i sada to koriste se, vrlo jedan interesantan termin, gde dakle, to više nije neko nesvrstavanje, dakle, nije svrstavanje uz jednu ili drugu silu, nije ni nesvrstavanje, nego kako, kako to se to kaže, omnisvrstavanje. Znači, praktično, funkcionalno svrstavanje u zavisnosti od, od situacije do situacije, od pitanja do pitanja, sa jednom ili drugom, silom, ali ne isključiva odanost jednom partneru. A to izuzetno iritira Amerikanci. Da, a da li je to nešto što Amerika može da dozvoli? Pa vidite, s obzirom na, njenu istoriju. Pa, oni više to ne mogu da kontrolišu. Dakle, sama ta činjenica, više navrata, baš kod vas sam pričao o tome, da sama činjenica, prvo da ogromna većina zemalja se nije svrstala u sankcije Rusiji, da nije poslušala taj američki diktat, je već jedan poraz veliki za Zapad i za same Sjedinjene Američke Države. Dakle, i Rusija i ne traži da sad se ove države, konkretno Bliskog istoka, Afrički, Latinoameričke, svrste na njenu stranu. Ne. Ono što Rusiji treba, to je da nastave trgovinu sa njima, da nastave diplomatske odnose, da nastave saradnju u svakom smislu, što ove zemlje i čine. I to je ono što treba Rusiji. I zato i Rusija i ekonomski dosta lagodno podnosi ovaj rat, ove ratne operacije, a vidimo da Zapad poprilično štuca, pogotovo zemlje Evropske unije, da, ta ekonomska kriza jača, sve je vidljivija. I tek će biti vidljiva sledeće godine. Ali, kažem, to je ono što Rusija... Ne očekuje Rusija, naravno, da sada se uključe neke druge zemlje i da ratuju zajedno sa njom. Ili formalno, samo ova Ukrajina kao anti-Rusija ta koja ratuje, a znamo, pričali smo ovde više puta, da naravno ratuju i druge vojske, tako preko svojih plaćenika ili preko ljudi koji su provukli uniforme. Ono što Rusiji treba možda jeste veća podrška na prostoru bivšeg Sovjetskog saveza. To da, ali sama ta činjenica da su neke zemlje nedovoljno možda odlučne, govori o upravo onom fenomenu na koji sam više puta ukazao, a to je da se vodi jedna vrsta rata i u samoj Rusiji, pa i na širem postsovjetskom prostoru. Dakle, rata protiv te pete i šeste kolone. Da. U tom ali, mislim, pazite, ovo kada pominjemo što sam ja govorio, što rekao kolega Mitić, ako neko kaže, pa nemamo sad neku veliku odlučnu pobedu Rusije, nemamo zato što Rusija, očigledno, za sada se nije opredelila za takvu vrstu rata. Kada smo kod rata, kod tih pobeda, u svakom od tih ratova najviše stradaju civili. Neki su imali tu sreću da, prežive direktno granatiranje ukrajinske vojske. Обстрел, 4 или 3 прилета. Я упал на той стороне дома, возле стенки, и потом через какое-то время, через секунд 30, забежал в магазин, мне сотрудники спустили в подвал. Увек је најтужније када у рату страдају деца, да видимо једну причу која имала срећан крај. Жалко людей, жалко народ, тем более девочку, она ни в чем не виновата. Лежала вот в той комнате, вот в зале, вот, вот она эта комната на углу. Маленькая, ей было сколько, 3, по-моему, в 17 году. Вот. И благо кошка лежала у нее вот здесь на груди. Упала вот там вот, вот где бусик стоит на углу. Вот так вот влетела. И стекло, и полностью все попрошивало. И ребенка кота на груди убила, а она живая осталась. Чем ты кормишь? Пшеничкой. Пшеничкой? Да, и водичкой пою. Молодец. Что я тут убиралась, немножко убралась, пока мамы не было. Маме помогаешь? Да. Мама наверху убиралась, вчера я тут. Мы
А когда первый раз к ней пришли, мы спрашивали, что надо. Вы видели, в каких условиях они живут, им самим есть нечего. Она первая, что говорит: парня, можете, говорит, корм для черепах привезти? Черепахам есть нечего. Им самим есть нечего, они просят корм для черепах. То есть, ну, люди простые, безо всяких там каких-то лишних эмоций, желаний, еще что-то. Обычные человеческие желания. И даже вот в этих условиях войны, да, они просят не для себя, просят для черепах. Ova priča je imala srećan kraj. Nažalost, mnoga deca su poginula u granatiranju koje je izvela ukrajinska vojska. Imamo i uključenje. Igor Damjanović je na vezi. Dobroveče, Igore. Kažite nam kakva je situacija na liniji fronta i vidimo da se nastavlja gađanje civila u Donjecku. Bombardovanje civilnih objekata Donjecku bilo je nešto manje intenziteta nego prethodnih dana, nego konkretno juče, kada je vjerovatno jedan od količine projektila koji su ispaljeni na grad najveći po mom subjektivnom procjeni od početka rata, to mislim da sam centar grada, dakle danas sam centar grada bio izložen relativno manjem dejstvu. I ono što sam ja još u svojoj kolumni zvalo u aprilu, u martu mjesecu, poslije prve posjete Donjecku i razgovora sa ljudima, ja sam postavio pitanje koje mnogi i naši gledalci postavljaju zbog svega, kako je moguće da na najvećeg grada na Donbasu stoji ukrajinska linija 12 km. Dakle, ljudi su mi tada objasnili, bliski njihovoj miliciji, objasnili su mi da je s Ukrajine tamo 8 godina, ukrajinska vojska se pripremala da se tamo vode najžešće borbe, napravila je gustu mrežu tvrđenja, zalila je betonom i na određenim mjestima postavila je stare vagone koji su također imaju krov zaštićen betonom i bukvalno u tim rovovima vojnici mogu da borave kao da se nalaze u kasarni, takav komfor i uopšte njih je jako teško zauzeti. Sa druge strane, ukoliko bi se upotrijebila najveća moguća sila, pa moguće krvnog ovih dana, zato što na Donjeckom svakodnevno leti veći broj, to smo imali i ja da vidim i takođe da sada Telegram kanali dijele snimke udarnih helikoptera K-52 i jurišnika Su-25. Dakle, veliki broj ih je trenutno leti prema Avdejevki. Vrlo moguće da su te konačne borbe, i da Ukrajina očekuje da će te konačne borbe početi, i da oni jednostavno idu na to da iz ovu paniku i uniste grad. Dakle, u martu mjesecu, ja sam to i napisao u kolumni, izbori iz milicije Donjecke narodne republike su mi rekli da oni moraju biti veoma obazrivi sa napadom na Idejevku, Krasnogorovku i Marinku, zato što napadom tih ciljeva sigurno će trebati dan i nedjelje da se tamo slomi otvora. Istovremeno, ukrajinska vojska ima veliku količinu višecijevnih bacarka raketa gradi, da gradom mogu potpuno da unište grad Zgrodonjecka. I se čini mi se upravo sada i dešava. Dakle, procjena je vjerovatno sa ukrajinske strane da počinje odsutna bitka na to dijelu fronta i zbog toga mi pokušaju da se dali osvete ili izazivanje panike, podriju moral snagama, lokalnim snagama iz Donjecka koji imaju zadatak da napreduju. Što se tiče samih borbenih dejstva, je najveća dejstva još većeg dejstva na tom Donjeckom pravcu. To su dejstva oko Bahmuta,
trenutno, ja mislim, jedna i druga, ako se sabere i ukrajinskih vojnika od blizu predratnog broja stanovnika toga grada, ruska vojska pokušava da iskoristi dva momenta, veliku prednost u artiljeriji, grad je izložen konstantnim artiljerijskim sredstvima ogromnog obima, a i sa druge strane južne jedinice, glavnina te privatne vojske koja je angažovana od države operacije Vladimira, tih dakle nekaljenih vraca su imali iskustva na brojnim ratištima, ne na teritoriji Ruske federacije svijeta, pokušavaju da ispostavljaju njihovu jurišne potencijale i ono su jedno manje mjesto između Bahmuta i Soledara uspjeli da stavljaju pod kontrolu. Dakle, mislim da će ovu godinu uopšte obježiti ta bitka za Bahmut. I ono što sam upravo, dakle, pred samo uključenje imao prilike da vidim, ruska armija je fosforne bacila večeras na Avdijevku i drugi snimak je tamo izazvan zaista roman požar. Želim da pozdravim sve goste u studiju i ukoliko imate neko posebno gospodina Dragana Petrovića i ukoliko imate neko pitanje. Ili imate neko pitanje, gospodin Petroviću? Teo bih da pitam kako je vreme sada u Donjecku? Da li je, kolika je temperatura preko dana? Da li pada sneg? Da li se mrzne? Temperatura je niska, sniga u Donjecku i Lugansku sad za sad. Nema, temperatura je ispod nule, ona je na 4-5 stepeni ispod nule, ali zbog dosta jakog vjetra, pošto je ovo ravnica, sam osjećaj hladnoće je znatno veći. To sam po snimcima uspio da vidim, na tom pravcu prema Bahmutu je padao snijeg, recimo da se jutra je najavljena da će temperatura nešto približiti nuli jednom stepenu i da je moguće očekivati snijeg ili ledenu kišu. Što se tiče strukture zemljišta, ona je ostala dalje onako dosta rasprašena i vlažna. Taj stepen čvrstine koji je dao uslove za masovno predstavljanje tehnike još uvijek nije postavljeno. Hvala mnogo na uključenju. Bio je ovo Igor Damjanović. Pitali ste za zemljište, pitali ste za zimu, temperaturu. Koliko niske temperature u ovim trenucima odgovaraju ruskoj, odnosno ne odgovaraju ukrajinskoj strani? Znate šta, ovaj prostor o kome govorimo, ovaj jugoistok, dakle ove oblasti, one imaju prilično specifičnu klimu u odnosu na Rusiju. Dakle, to je prilično specifična temperatura. Rusija je, naravno, kolosalna, 17,1 milion kvadratnih kilometara, ali u januaru, najhladnijem mesecu, zbog ravnica koje postoje sve do Jeniseja, dakle, sve je ravno do Atlantika, od severa do juga, kada udare hladni vetrovi sa severa, oni lako dolaze dole. I to je jedna velika razlika da ovde može da bude vrlo, vrlo promenljiva temperatura, ali u odnosu na naše podneblje. Znači, Beograd ima, to se gleda sledeće, znači, sva temperatura na svetu se meri isto. Jutarnja od 14 sati i dvostruka večernja od 19. Sabere se i podeli na 4. I za najhladniji mesec, januar, Beogradu je 0. A recimo, u Kijevu je -5,6. U Moskvi je -8,5. U Sankt Peterburgu -7 zbog golfske struje i maritimnog uticaja. A ovde, kada se posmatra, je blaža klima nego u Rusiji, sem južnog regiona. Kako? U Jalti +5, kao u Puli, a u Dubrovniku je +9. U Herceg-Novom je +10, u Ucinju je +11. Dakle, da vidite da je to izmenjena mediteranska klima ovde, dakle, mnogo oštrija kao u Istri ili Veneciji. Međutim, u Odesi je +2. U Tangarogu je oko -2.
evo ga Tagarog tu. Ali mislite da ruska vojska čeka da to još zahladne? Vidite, šta je samo ovde sad specifično? Mi imamo ovde ivicu stepske klime. Dakle, Vojvodina ima ispod 500 mm padavina po metru kvadratnom godišnje, što je ivica stepske klime. I Beograd ima malo više od 500. Ovde je mnogo više. Ali ovde se padavine, dok su kod nas u periodu mart-juni, što je veoma povoljno za zemljoradnju, ovde su sad padavine. Sad su padavine. Recimo, 300% su veće u Boki Kotorskoj i tamo padaju decembar-januar, decembar-februar. Ovde je sada. I sada je, baš kao što je Igor rekao, blatnjavo. Blatnjavo nije dovoljno nisko. Dakle, tu nema padavina snega, to nije toliko nisko, minus 2-3 stepena. Ovde u Zaporožju i Hersonu je znatno topluje, tu je oko nule. E sad, kad se to sagleda, sad nema kapaciteta za sneg. Kako nema kapaciteta za sneg, to je bljuzgavica. I kako je ovo Černozem, najkvalitetnija zemlja na obradu na svetu, kao što je u Vojvodini, ali tri puta dublja, to je jedno beskrajno prozirno blato. Veoma teško za kretanje. I otuda je to jedan odgovor što je Sloba rekao. Jeste da se čekao, ali nije trenutak, mada se slažemo, to se i naučni radovi slažu i ovde u inostranstvu, da je ruska politička elita okasnila oko 2 meseca sa pojačanjima. Ali ako sad to pustimo, nije trenutak. Sada je primirje, ali u generalnoj bici za Donbas, interesantno, Rusi napreduju. Njima je stalo da uzmu Bahmut, da uzmu Avdijevku, da uzmu Ugledar, da odbace od Donjecka, da počine neki uspeh. Veoma je teško reći, ako čitate anglosaksonske izveštaje, oni govore o kolosalnim ruskim gubicima kod Bahmuta. Međutim, kada čitamo ruske izveštaju, uključujući topvar.ru, koji je blago opozicion prema Kremlju, sa patriotskog aspekta ne spominju se ti gubici. Tako da mi moramo da priznamo, mi ne možemo da znamo sve podatke. Mi samo hvatamo naličja. I zato je veoma bitan reper. Kao kad imate utakmicu, pa kaže naš bolji tim gubi sa 2-0, ali ne znam šta. Znači, ovde mi ne znamo broj mrtvih, ne znamo raspoloženje u vojsci, ali znamo liniju fronta. I zato je bilo izuzetno važno Zelenskom da postigne kakav takav pomak koji on postigao od septembra do novembra uzimajući delove Harkovske oblasti, desnu obalu Dnjepra, odnosno Herson i grad Krasilima. Dakle, njemu je bio potreban neki evidentan opipljiv dobitak koji će zapadna štampa mašinom za obradu podataka da pretvori da su Ukrajinci pred Moskvom. I tu je Rusija, po meni, izgubila nepotrebno, apsolutno nepotrebno, jer je Rusija bila u kontinuiranom napretku, prvo brzo pa sporo, i nije bilo prostora za te priče, one su čak postale smešne. Kad je BBC javio krajem jula da postoji ukrajinska ofanziva u Hersonu, mi smo se smijali, jer ničega nije bilo. Sada oni retroaktivno, znate, kao kad neko kaže evo Vuka, i vi se smijete i Vuk naiđe. I sad on retroaktivno kaže pa Vuk je bio stalno tu. I tu je Rusija ozbiljno izgubila deo propagandnog rata, zato što je linija fronta nešto što se ne može relativizirati. Vi ne možete to relativizirati. Na sadašnjem nivou informacija, tehnike, mi znamo približno gde je linija fronta. I sa tog aspekta, to što ruska strana već nekoliko meseci nije uzela ozbiljnije teritorije, da se razumemo, sada verovatno motiviše rukovodstvo da se ovde u Donbasu uzmu ova 3 mesta ili makar jedno od njih. Pazite, ali to nije slučajno. Pad Bahmuta znači da Rusija izlazi na 35 km prave linije od Kramatorska, gde je komanda Ukrajine za istok. I to bi značilo da će se kompenzovati gubitak Izjuma i Krasnog Limana i da se vraća u igru pad Donbasa. Prema tome, mislim da Surovikin u ovoj fazi sa tim trupama koje ima i sa ogromnim džokerom, a to su ovi 300.000 vojnika koji se raspoređuju levo-desno i Ukrajina mora da stavlja trupe da bi parirala od udara. Međutim, ipak da završim s time, moje skromno mišljenje, razgovarao sam sa toliko naših generala, imali smo jedan divan skup prekluče da spomenem, koji je organizovao Evroazijski bezbedonosni forum na čelu sa generalom Mitrom Kovačom. Učestvovao je on, učestvovao je general Forca, Pandurović, Kastratović, pukovnik Karapandžin, nekoliko profesora univerziteta, Koprivica, učestvovao je profesor Jončić, Vladan.
da ne nabrajam dalje, učestvovao je i Đuro Bilbija, dakle je bio jedan izuzetan skup, i prevladao je mišljenje među vojnim licima, koji smo mi naravno pomno pratili, baš zato što nismo, da ipak za konačan pobedu bi trebalo još malo mobilizacije. Ali da i ovo, kada dođe na teren, će egal dovesti situaciju. Do sad su Ukrajinci bili u brojčanoj prednosti. Malo pre ste spomenuli informativni rat i ono što je sigurno je da jedan od glavnih vojskovođa u informativnom ratu je u borbi sa tim je i Nbenzija. Da imamo što je on rekao. Если оставить за скобками массу небылиц о судьбе украинских детей и измышления о том, что Россия с этими детьми якобы делает, сам факт внимания из наших западных коллег детской тематики в украинском преломлении, безусловно, отраден. Но если вы претендуете на объективность, то следует прежде всего сказать о первопричине нынешнего острого кризиса, многолетних преступлениях Украины в отношении мирных жителей и детей Донбасса. Знаем, что соответствующие факты стыдливо скрываются на Западе. За упоминание о них в медийном пространстве можно лишиться карьеры. Гораздо проще их просто замолчать, иначе версии о гуманистическом характере киевского режима рассыпаются на глазах. Видимо, поэтому из англоязычной версии Википедии недавно была удалена страница об аллее ангелов в мемориальном комплексе Донецка в память о детях, погибших в ходе войны Киева против Донбасса с 2014 года. Зачем смущать западного читателя, ведь у него могут появиться неудобные вопросы. Зачем, в частности, западному обывателю знать о том, что с 2014... Да, ovde imamo priču gde se neke stvari guraju po tepih, ne žele da se vide. To smo videli i s onom pričom o devojčicima. Tako je. Dakle, vi u zapadnim medijima zaista od 2014. niste mogli da čujete apsolutno ništa, ni jedan izveštaj ozbiljniji o tome šta se dešava zaista na frontu. I kad je bilo nešto, jednostavno, to je bilo uglavnom uvijeno na jedan način na koji zaista niste mogli da čujete ništa o nekoj ruskoj patnji u Donbasu, ništa o tim ukrajinskom bombardovanju Donjecka. Ovaj slučaj, na primjer, sa ovom devojčicom, koji je stvarno neverovatan, je nešto što verovatno nikada niko o tome nije, ne samo da nije čuo, nego nije želeo da čuje. To je jedna stvar. A drugo, kad pogledate, evo, čitam ovaj Angela Merkel u nekom njenom novom intervju, kaže, pa mi smo od 2014. sa Minskim sporazumima, sa svemo što smo radili od tada, mi smo samo kupovali vreme za Ukrajinu. Dakle, u okviru te kupovine vremena, dakle, od 2014. do danas, dakle, i uvlačenja... To je rekao i Porošenko. I rekao i Porošenko, ali Merkelova je rekla, pošto je Merkela stajala iza celog to normandijskog formata, iza Minskog sporazuma, ali i nju sada, eto, neki su i kritikovali, je bila previše blaga, ali vidite... I ona je igrala vrlo perfidnu ulogu, jer je vrlo svesno su kupovali vreme, jačali, uvlačili NATO u Ukrajinu, uvlačili Ukrajinu ka NATO-u i upravo radili sve ono što je, za šta ih je praktično i Rusija optuživala pre početka ove operacije. Jeste ih optuživala, ali da li je s druge strane Lavrov, Nbenzija radili upravo suprotno, odnosno videli su šta radi Nemačka, Kijev i sve to na drugi način, malo pre ste rekli, politički su se i oni pripremili za ovo? Pa znate kako, Rusija je pokušavala na sve načine da ukazuje, dakle, svih ovih godina, ljudi uglavnom prate ovu krizu, mislim, mi je pratimo malo duže, evo, ja sam bio i te godine na Krimu kad je bio taj referendum, baš kad je bio referendum o prisajedinjenju Krima. Dragan je pratio, pisao čitav niz knjiga o tome i Slobodan se isto tako bavio tom tematikom. Dakle, mi pratimo i pratimo te praktično ta upozorenja ruske strane jako, jako dugo. Sva ta upozorenja u zvaničnom narativu Zapada ne postoje. Znači, to se totalno ignoriše. Kod njih postoji, evo, gledam u najnovijem tekstu Olafa Šolca u Foreign Affairsu, kaže, 2007, kako je, znači, sve je bilo funkcionisalo sjajno, od raspada, znači, od pada Berlinskog zida, stvaranja novog poretka, imali smo godine i godine mira, a onda je došao 2007.
došao Putin, rekao je ono što je rekao u Minhenu, počeo je da uništava međunarodni poredak, onda je sledeće godine zauzeo Južnu Abhaziju i Osetiju, onda je uzeo Krim i evo sad je to je njihov narativ. Sve između ne postoji. 99. ne postoji. 2008. kada je Merkelova i ostali kad su orkestrirali otimanje Kosova, to ne postoji. Patnje i ovo bombardovanje ne postoje, je li tako? Da li je Lavrov u Kini, u Indiji, u arapskim zemljama upravo uspeo da dokaže da postoji? Pa pazite, ne samo što je uspeo da dokaže da postoji, nego što Rusija je pažljivo pripremala, baš na tom diplomatskom planu, ali i na vojnom, naravno, kao upravo ovo što je rekao kolega Petrović, dakle, 2014. Rusija nije bila spremna za ovakav rat. Sada jeste spremna za jedan jako dug rat i na diplomatskom planu posete i ruskog predsednika Putina i samog Lavrova i drugih, naravno, ruskih predstavnika, su slale signale, dobijali su pozitivni signal. Videli su da je prosto mnogim zemljama u svetu da im je više muka od te američke hegemonije. Jedva su čekale da dođe neko da im da mogućnost slobode. Da upravo imaju ovu mogućnost o kojoj je govorio kolega Mitić, da mogu da se opredeljuju, da se ne pridružuju sankcijama, da ne budu protiv nekoga, nego da sarađuju. Dakle, u tom smislu Rusija jeste ovo fantastično pripremala na tom diplomatskom planu. Na planu medijskom i nije, boga mi i dalje, to se vidi čak i u ruskoj štampi, vrlo je konfuzna. I to bi trebalo još dodatno se raditi. Prosto oni, neverovatno je koliko nemaju iskustva u tom, kako bi rekli, tako, Latini su tu mnogo, mnogo veštiji od samih Rusa u načinu koji se pristupa vestima. Čak daju neke zbunjujuće vesti. Ali htio sam ovdje da ukažem na jednu drugu stvar. Znate, vrlo je lepo ovo što ste prikazali paradigmatično, ova devojčica i njena majka. Borba za život. Vi imate istovremeno na zapadu jednu eksploziju rata protiv dece i protiv života. Dok na ovoj drugoj strani imate borbu za decu i borbu za život. Zašto kažem eksplozija protiv dece? Pazite, imate sada, izašlo je na videlo da jedan od vodećih modnih kuća propagira pedofiliju, što je užas. Pa se videlo da iza te kuće, čije naziv u stvari znači da je demon je veliki, to je faktički prevod naziva te kuće, pa neću da spomenem kako se zove, da je u okviru toga se nalazi niz drugih kuća. Da li je i Gucci među njima, ne mogu da se setim, povezan. A imate sestru od ove Kim Kardashian koja pravi najnoviju reklamu gde je sva oblivena krvlju i gde se faktički simulira da je ubijeno dete. A s druge strane imate Ruse koji štite decu od najgore propagande. Putin je javno rekao da se bore protiv zla i da je to glavni cilj. Nemačko ministarstvo za porodicu, omladinu i ne znam šta, je pre par dana uvelo stranicu i preporuku svim školama da deci kažu da oni uopšte ne moraju da budu devojčici, dečaci. Pa to je sad preporuka ministarstva za sve škole, nego da uzimaju blokatore za... Imaćemo tu temu, pričat ćemo o tome. Malo pre smo spomenuli Lavrova, da vidimo šta on kaže za šahovsku igru koju igra NATO pakt. В условиях усилий Запада по сдерживанию России серьезную угрозу представляет линия США и НАТО в целом на фактическую военную конфронтацию с нашей страной. Очевидно, что это чревато прямым столкновением ядерных держав с катастрофическими последствиями. В соответствии с заявлением пяти держав о недопустимости ядерной войны необходимо предотвращать любой вооруженный конфликт между странами, обладающими ядерным оружием. Россия исходит именно из этого. С сожалением констатирую, что в настоящий момент стратегический диалог России и США, обладающих крупнейшими ядерными арсеналами и несущих особую ответственность за поддержание международного мира и безопасности, удерживается Вашингтоном в замороженном состоянии. Одним из катализаторов нынешнего обострения международной напряженности стало то, что государства НАТО высокомерно отвергли инициативу президента Путина о предоставлении гарантии безопасности России на западном направлении.
Dosta analitičara tvrdi da NATO propada, da ima velike probleme u naoružavanju, u municiji na prvom mestu. Finska pokušava da se dodatno naoruža, ona vidi pretnju tamo gde Rusija tvrdi da je nema. Finland to buy more heavy howitzers amid Russia threat. The Finnish Minister of Defense Antti Kaikkonen has approved the proposal by the Finnish Defense Forces to acquire additional K-9 Thunder self-propelled howitzers from the South Korean military surplus. The deal covers the acquisition of spare parts, related equipment and services. The procurement will significantly improve the firepower of the army, the Finnish military said in a release. In 2017, Finland procured pieces of the self-propelled howitzer K-9 for the first time as part of interstate trade from the government of South Korea-operated Korea Trade Investment Promotion Agency KOTRA. Concerning altogether 48 pieces of the self-propelled howitzer, the trade agreement included an option for the procurement of 48 pieces of the self-propelled howitzer, of which 10 have been procured for the army so far. This additional procurement will significantly improve the firepower of the army. Key advantage of this system is that it combines elements of mobility, force protection, and firepower. As such, the self-propelled howitzer has turned out to be reliable and provided excellently validated use case experiences both relating to training persons liable for military service and conducting fires. Inspector of Artillery, Colonel Pertti Holma from the Army Command said, "The total value of the procurement is €134 million and it will be funded from the state's amending budget, included additional funding for rapidly launched defense material procurement. It comes amid Finland's intentions to join NATO and Russia's constant threats against itself. Finland shares a 1,300 kilometers, 810 mile border with Russia. Until now, it has stayed out of NATO to avoid antagonizing its eastern neighbor." Situacija u Ukrajini, odnosno direktan sukob, moramo da kažemo da je malo iznenadio NATO. Nisu oni očekivali da to bude u ovim razmerama, odnosno prvenstveno kada je u pitanju artiljerija. Oni pričaju o jedinicama koje imaju u desetinama, s druge strane, Rusi te iste jedinice imaju u hiljadama. Da, vidite, sada je bila, sada, naravno, mi ćemo o tome čitati memoare, pretpostavke, analize, hronike, ali izgleda da je NATO pogrešno poverovao ili su se prenele te vesti pre nedelju, dve dana, da Rusiji nedostaje artiljerijskih i dalekometnih raketa, ili sam čuo iz nekih izvora da su Rusi sami kobajagi pustili tu dezinformaciju. Mi imamo tome, recimo, u Drugom svjetskom ratu, kada je bila operacija Citadela, to je bitka za Kursk, gde je jedan nemački avion sa oficirom kod koga se nalazio navodni plan. Dakle, tih Soveti su zarobili. Mi sad ne znamo, to su višestruke igre. Ali ono što znamo, da ruska strana uopšte ne koristi u Ukrajini svoja najjača oružja. Evo, recimo, uzmimo tenkove. Izvini, Dragane, baš samo konkretno, pa samo kratko. Kad ste spomenuli odnos na oružanje, evo i Dragan je pomenuo, kažu, prema NATO procena, prema njihovim izvorima, Rusi za dan ispale projektila koliko otprilike ukrajinska strana za mesec dana. A odnos na neke prethodne sukobe koje je Amerika vodila... Kada se radi o artiljerijskim projektivima, ne govorim sad o drugom oružju. O artiljerijskim projektivima. Ali, vidite, sad što se tiče tenkova, recimo, ruska strana ne koristi tenkove 90. godina koje ima i ne koristi najbolji tenk Armata. Ni jedan nije ušao na teritoriju Ukrajine. Nego koristi 70. godina i T-64, koji su modifikovani. Sad se postavlja pitanje zašto se to radi. Tu ima nekoliko razloga. Prvi razlog je ogromne rezerve ovog oružja. Drugi razlog je što su oni prerađeni modeli. Dakle, to je veoma bitno da Rusija i kada daje, recimo, Turskoj ili kada Ukrajina ima neko sovjetsko naoružanje, ono nije prerađeno i modifikovano kao što to Rusija radi. Dakle, to su daleko bolji modeli nego što na prvi pogled izgleda. Čak i tenkovi T-62 imaju određene prednosti
u odnosu na ove 70-ih godina, koje sad nemamo vremena analizirati. Ali uspevaju da izvrše zadatke. Uspevaju da izvrše zadatke. I druga stvar, veoma važna, Rusija čuva to oružje jer bi moglo da bude zapojenjeno, izanalizirano i čuva kao džokere u slučaju stalnih pretnji, sukoba, proširenja intenziteta. Prema tome, jake šahovske figure Rusija drži. I naravno, nije teško onda zapadnoj štampi i štampi u regionu da kaže da Rusija ima zaostalo oružje, da ona je na prevaziđena sila i tako dalje. Međutim, čini se da je Rusija pronašla gard. Znate, kao kad imate dva boksera, pa jedan je visok, ima dugačke ruke. I oni se uopšte ne približavaju. Imaju velike, nisu u klinču. Ali ovaj, pošto ima duže ruke i viši, on nanosi udarce u ovome koji ne može da priđe. Dakle, u ovoj fazi, kada imamo vrlo malo pešadijskih sukoba, imamo da Rusija artiljerijom, dalekometrim raketama bombarduje i u manjoj meri avijacijom čitavu Ukrajinu, energetski sektor i transport, sada u zadnje vreme železničku mrežu, logistiku, skladišta municije, komandna mesta. A Ukrajina ne može da parira. Ovo što je bilo za Engels, to je jedno mesto, ja sam bio tu, one malo severnije od Saratova, kod Samare, to ne može da se meri. To su izolovani slučajevi i oni ne mogu, to je više medijska senzacija. Drugo, Rusija je ipak skoncentrisala, kao što je to bilo u prvoj fazi do jula meseca. Kada ima približno isti broj vojnika, Rusija ima manje, ona je boljom koncentracijom i pokretljivošću trupa, ima višak i inicijativu u Donbasu. O čemu govorimo? A Ukrajina nema. I treći faktor, Rusija pomera i obučava tu svoju stratešku rezervu, koja se stalno pomera gore. Tako da dovodi u nedoumicu Ukrajinu. Da li će preko Belorusije udariti? Da li će udariti iz Kurska? Da li će ovde i tako dalje? Tako da je to mnogo veća šahovska igra nego što vidimo. I najzad, Ukrajina kao slabija ekonomski. A mi to zanemarljujemo. Ona ne samo da iscrpljuje sebe, ona iscrpljuje zapadne zemlje koje izdržavaju. A Rusija nema ti problema. Da pošalje pomoć. Spomenuli ste šahovsku igru, da vidimo šta se to desilo u Nemačkoj s obzirom da je objavljeno da je tamo izvršen puč, pokušaj puča. Возраст вот этих заговорщиков, он довольно-таки солидный, то есть там принцу 71 год, вот этим солдатам Бундесвера, не Бундесвера, ГДР наверняка уже тоже за 60, то есть вот эти вот старики собрались там где-то, решили штурмовать Рейхстаг и выкрасть канцлера. То есть для меня, извините, это все звучит как юмористическое шоу. Но, тем не менее, эта тема раскручивается сейчас по всем СМИ, то есть это является темой номер один, то есть предотвращен государственный переворот и так далее, и так далее. Что на самом деле для меня это попытка просто отвлечь внимание от насущных проблем в стране. Проблем таких, что экономика катится в тартарары, то есть и галопирующая инфляция, и промышленные предприятия задумываются о переносе производства, и уже это делают. И совершенно нереальные цены на энергоносители, то есть те цены, с которыми ни население, ни промышленность не могут дальше существовать. И в том числе... И на фоне вот холодов проблемы с тем, что люди просто людям нечем платить за завышенные коммунальные услуги. То есть если в этом году приходят счета по коммунальным услугам в 2, в 3, в 5 раз больше, чем в прошлом году, то те домохозяйства, которые до сего момента просто едва сводили концы с концами, им не с чего платить. Люди начинают смотреть по сторонам и думать, а кто же виноват? А виноват, совершенно очевидно, наши некоторые компетентное правительство, которое и завело страну в подобного рода катастрофическое состояние. И вот на фоне вот этих вот проблем и ошибок в политике правительства происходит очень подходящий, скажем так, госпереворот, который, я уверен, сейчас будут неделями у нас муссировать СМИ. Ну, для меня это просто попытка людей, переключить внимание людей от действительно насущных проблем в стране. Kada god je u pitanju neki puč, prevrat, kako u svetu, tako i u Evropi, Lavrovu je uvek jasno ko stoji iza toga. Вот, но затем настала очередь Украины и очередной Майдан, который
в общем-то, дирижировался Соединенными Штатами. Их представители поименно согласовывали имена тех, кто должен войти в правительство Украины после государственного переворота. Помните подслушанный кем-то, выложенный в эфир телефонный разговор Виктории Нуланд, которая и тогда отвечала за украинские дела в Госдепартаменте, когда она диктовала имена будущих членов правительства после проведения путча американскому послу, и он в отношении какой-то фамилии сказал, что Евросоюз не одобряет эту фамилию. Вы помните, как она посоветовала обходиться с Европейским Союзом. Ну и, в общем-то, до сих пор американцы так с Европейским Союзом и обходятся. Из првого прилога, когда видимо ко је покушао да изврши пуч у Немачкој, делује заиста као покушај скривања правих ствари. Znate kako, ne znam ko je bio gospodin koji je dao komentar, ali teško da bih mogao išta da dodam ili da osuzmem od onog što je rekao. Ovo zaista deluje, za neke od tih ljudi prvi put čujem, možda nisam dovoljno informisan o tim ekstremnim radikalnim grupama u Nemačkoj, ali zaista mi deluje fascinantno da je par desetina njih pokušalo da izvede puč u jednoj zemlji od 100 miliona ljudi, tako organizovanoj, članici NATO-a, sa hiljadama i hiljadama američkih vojnika na njenom tlu, sa jednostavno koja je pokrivena satelitski sa svih strana, gde se prisluškuje i, što bi se reklo, od strane saveznika i sama kancelarka, kamoli nešto drugo. Zaista, čini mi se da je... Niko nije očekio da će penzioneri da organizuju puč. Naravno. A mogu li ovakve stvari da prikriju ono veliki problem? Pa ne, pa to je ono što sam htela kažem. Ovo je druga njegova, dakle, druga teza, odnosno suštinska teza je koliko je ovo zaista prikrivanje aktualnih problema sa kojima se suočava Nemačka. Pre svega, prikrivanje onih grešaka i ovog lutanja vlade Olafa Šolca, jer on realno luta. Bez obzira što on pokušava, pa i u ovom tekstu u Foreign Affairs-u, kada čitate, to izgleda kao da sve ide po nemačkom planu. Sve je sjajno. Ide sve po američkom. Sve, ali, znate, ali kada, to je samo kad to stoji na papiru, ali u realnosti stvari stoje potpuno drugačije. I zaista, dakle, od onoga što je spomenuo, i od rasta cena, pa do deindustrializacije, dakle, čitav jedan niz problema sa kojima se suočava nemačko društvo, nemačka politika koja luta opet. Dakle, s jedne strane pokušava da sarađuje i dalje sa Kinom, s druge strane da nabavi jeftine energente, a nabavlja ih na nekim tržištima gde realno nema perspektive za dugoročno jeftin gaz. Dakle, čitav jedan niz problema sa kojima se suočavaju i onda, dakle, u takvom jednom kontekstu da se nađe jedna ovakva grupa, znate, ne treba zaboraviti još jednu stvar, a to je da Nemačka, bojim se da tu treba obratiti posebno pažnju, možda na jedan način malo i prikriveno ide ka daljoj militarizaciji, dakle, samo Nemačke i Nemačke spoljne politike. Šolc je najavio da će u narednih par meseci izaći nova strategija nacionalne bezbednosti Nemačke, koja će biti ponovo svim ovim najavama izuzetno militarizovana i izuzetno rusofobična. U prilog tome ide i ovo, da kažem, u posljednjih par dana kukanje nemačkih ministara da nemaju ni dovoljno municije, ni dovoljno vojske, ni dovoljno tehnike za bilo kakav ozbiljan sukob. Pa naravno, treba da se setimo da su oni nedavno tako najavili da će izdvojiti 100 milijardi evra za ojačanje nemačke vojske, da je upravo Olaf Scholz, dakle aktuelni kancelar, rekao da Nemačka i treba da bude vojno najjača sila na evropskom kontinentu. Dakle, sve je to povezano. I ovdje bih samo pomenuo naš kolega Dušan Dostanić koji prati Nemačku. On mi je baš skrenuo pažnju. Znamo da postoji ta desničarska stranka u nemačkom parlamentu, AfD, i ljudi koji su imali najekstremnije stavove u nemačkoj javnosti iz te stranke,
ispostavilo se kasnije da su to bili u stvari saradnici tajne službe Nemačke. Da su oni upravo o tim svojim izjavama nastojali da dezavuišu samu svoju stranku. E sad, ovde imate jedan fenomen, zaista, mislim, smešno šta više dodati, ali ono što je generalno neko pravilo, kada u zemlji, kao što je sad ovde slučaj u Nemačkoj, stvari idu polako na dole. I kada imate neku lošu situaciju na unutrašnjoj sceni. Onda, kada vi čujete, spremljaju se atentati, pučevi, onda znate da u stvari vlast hoće da zamajava narod. Hoće da skrene pažnju. Da, da li može da skrene pažnju sa 130% povećanja cene i da li će to da dovede do još većeg porasta nacizma u Nemačkoj, a vidimo da u poslednje vreme se budi nacizam? Pa vidite, Nemačko, dakle, već smo rekli da postoje suptilne veze između elite koja vlada u Sjemeničkim državama i Velikoj Britaniji sa ovima u Zapadnoj Evropi. I radi sprovođenja agende koja je neka sinteza između atlantizma, dakle geopolitičkih interesa Sjemeničkih država i Velike Britanije, i mondijalizma, ono, da kažemo, za široke mase globalizma. Gde je tu Nemačka? Dakle, Nemačka nema interesa, njoj odgovara kontinentalna geopolitika koja može da ima nekoliko varijanti, a jedna od varijanti je stara Evropa, dakle, snažna Evropska unija, zauzimanje poludistance u odnosu na atlantističke snage, odnosu rezervisanost, ali ne i prekid saradnje i komunikacije sa Rusijom, i to je otprilike neka agenda. Onda imate i to trenutno ništa ne funkcioniš. Imate, pazite, znači imate 3-4 opcije, ali ova opcija ne donosi dobit Americi, a Nemačkoj. I gledajte sad, šta to znači u praksi? Znači, ajmo da pustimo ove modele da vidimo šta to znači u praksi. Pod A, demografski prodor migranata, domaće stanovništvo ima usporen demografski progres, izmena strukture stanovništva, što znači automatski da će neonacističke snage da se probude. Drugo, imate pad socijalnih prinadležnosti u vreme istočnog bloka, odnosno bipolarizma. Nemačka je bila poznata po tome što je tu bila socijalna država. Dakle, davali su izdaci da ne bi SSR bio privlačan. Toga svega više nema. Nema naročito u toj meri. I onda imate jedno nezadovoljstvo, a sada imate prekid, pazite, 3 autogola, prekid ekonomske saradnje sa Rusijom, koji je sam po sebi kolosalan udarac. 2, izdvajanje finansijskih sredstava za pomoć Ukrajini. To ima ABVGDŽ komponentu, A komponenta vojna pomoć, recimo. Direktno u Ukrajini imate B komponentu, kompenzacije. Ja sam pronašao posleće, preko sam u ovom radu, Grčka je dala 42 tenka i za to je dobila Ukrajini stare proizvodnje i za to je dobila moderne haubice i transportere od Nemačke. A Nemačka nije dobila ništa. Znači, ona čak daje trećim zemljama kao neki medijator. Sledeće, primanje izbeglica. Znate vi koje su to troškovi za tu komponentu koje dobijaju socijalnu pomoć. Ja sam naveo da u Francuskoj se dobija 870 evra mesečno za svakog ukrajinskog izbeglicu od francuske države. Plus smeštaj, plus dodatna ishrana. A čekaj, a gde su tu interesi francuskih građana i francuske klase? Dakle, kad vi pogledate ove tri komponente, to i tekako utiče i na Nemačku, i na francusku, i na italijansku privredu. I nezadovoljstvo građana. Prema tome, dok Amerika ima neki benefit, koji je njen benefit? Prvo, njen rival je Rusija. Sam udarac na Rusiju je primamljiv, naročito u Britaniji i deo u Americi za deo biračkog tela. Već u Francuskoj i Italiji, oni ne možete da pravdate njihovim biračima, mi smo naudili Rusiji. Drugo, Amerika ima benefit što ona nije pogođena direktnom gubitkom ekonomske saradnje sa Rusijom, jer Velika Britanija i Sjemeničke države nizbu i zanemaju sporno trgovinsku i ekonomsku saradnju koje stara Evropa, Nemačka, Italija, Francuska imaju sa Rusijom. Znači, kad lisica žrtvuje rep, u ovom slučaju, to nije ista kategorija. Sljedeći benefit, uništava se Evropa, a ne uništava se Amerika. Amerika između redova ima interesa da slabi evro i da slabi Evropa kao konkurent. Najzad slabi ne ide i Rusija. Da se razumemo, i ruska ekonomija je ovde negde pogođena. Nije kao što smo očekivali, ali umesto rasta od 5-6%, ona će imati 2-3% minusa. Kad se sve sabere,
Nemačka, Francuska, Italija nikakav interes u ovome ne mogu imati. I što je najsmešnije, vladajuća stranka u Nemačkoj, socijaldemokrate, tradicionalno je poznata po dobroj saradnji, još od Vilija Branta, pa preko Šredera, sa dobrom saradnjom upravo sa istočnim, sa Rusijom. I kada se sve ovo sagleda, ja mislim da ta politika dolazi u ćorsokak, nezadovoljstvo je sve veće, javlja se politička opozicija, to su ova, onda ova alternativna Nemačka i tako dalje. Kada ste kod ćorsoka, tu je problem nastao u posljednjih dana i vezano za ograničenje cene nafte, da pogledamo o čemu se tu radi. То, чего мы боялись, произошло. В понедельник вступило в силу эмбарго на поставки российской нефти. Это привело к перебоям в импорте топлива. Результатом брюссельских санкций стало то, что мы больше не можем гарантировать цену на бензин в 480 форинтов. Поэтому правительство отменяет замораживание цен на бензин. Наравно, покушает да се нанесе что веча штета Руси, međutim, да ли то успева, баш нисмо сигурни. Российская нефть востребована на мировых рынках и без покупателей не останется. Так вице-премьер Александр Новак сегодня прокомментировал ситуацию с попытками Запада оказать давление на нашу страну с помощью нефтяного эмбарго и ценового потолка. Обе меры вступили в силу накануне. В ЕС, Большой Семерке, Австралии, напомню, остановились на лимите в $60 за баррель. Ну а что касается эмбарго, запрет, который ввел Брюссель, затрагивает только морские поставки. В Москве такой подход считают как минимум непрофессиональным, предупреждением. Предупреждений было много. Вести дела на таких условиях мы не станем. Мы не приемлем те механизмы, которые приняты в качестве ограничения цен искусственным способом, не рыночным способом определения цен странами-потребителями. Вы знаете, они наступают, по сути дела, на одни и те же грабли. Если, устанавливая потолки нерыночными способами, это может привести только к мировому снижению инвестиций, к дефициту в будущем соответствующих энергетических ресурсов, а это, в свою очередь, повлечет еще больше увеличение цен. Это мы наблюдаем на газовых рынках, например, где искусственные решения по ограничению там, долгосрочных контрактов, переводу на спотовые цены, либо ограничению развития соответствующей газовой инфраструктуры европейскими странами привели к тому, что вот уже второй год цены на газ на рынках Европы просто в несколько раз, а то бы доходило и до 10 раз выше, чем это было раньше. И вот на фоне антироссийского хора в Европе голос здравого смысла. Позиция Венгрии, которая настаивает, что пора пересмотреть санкции против нашей страны. К этому в очередной раз призвал премьер-министр Виктор Орбан. По его словам, цена такой политики для ЕС слишком высока. Энергокризис грозит покончить с европейской промышленностью. И это куда больше, чем пытаясь насолить в Москве, теряют США. Опять долазимо до того, да некі ставови Европе више штете њој самој него Русији и санкције које су до сад увеле, мислим да 9 пакета сад ова цена нафте. Тако је. Мени се чини да је ово један трик, један мамац који је Европска унија бацила да би се упецале земље остатку света са овом ценом од 60 dolara po barelu je, s obzirom da se trenutno, ja mislim da se prode po taj sibirski po 64, 65 ili tako dolara, tako da neke zemlje bi mogle da se upecaju. To kažu, pa dobro, i nije tako strašno. Hajde da mi učestvujemo u ovom programu. Ali zaboravljaju da je jedan od trikova je u tome da Evropska unija može za mesec dana, za dva meseca, tri meseca, da promeni tu cenu, pa da je spusti još niže i da promeni u svakom slučaju tu cenu. A njima je najvažnije da se što više zemalja uđe u taj njihov program sankcionisanja Ruske federacije. Ovo je program sankcionisanja, ali tako? Dakle, ovo je, rekao bih, jedan mamac za ostatak sveta i sad je na to da vidimo koliko će Rusija uspeti da ubedi taj ostatak sveta da se ne upecaju. Ali Putin je jasno rekao, kogod ograniči cenu nafte, neće dobiti naftu. Naravno, naravno, apsolutno. I ako pogledate, dakle, prve reakcije, dakle, Kina je, kako je reagovala Kina? Rekla je, mi smo praktično zajedničko saopštenje, ili tako, neku ruku Kineza i Rusa, gde su Kinezi rekli, dakle, mi nastavljamo sa saradnjom bez ikakvih ograničenja, tako. Pakistanci dogovaraju sa, dogovorili uvoz 100.000 barela, to je bilo danas ili juče,
što se naravno opet iritiralo Amerikance. Dakle, zemlje reaguju vodeći računa to ono što smo, o čemu smo pričali. Dakle, mnoge zemlje ne mogu da prate samo šta je taj diktat više Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, gledaju svoje interese. Jedna Saudijska Arabija koja izvozi 20% svoje nafte Kini, koja učestvuje u OPEC-u plus, koja ima tu velikog saveznika u Ruskoj federaciji po pitanju kontrole cena na svetskom tržištu nafte. Pa normalno da neće ići u tom pravdu, bez obzira koliko dugo sarađivala vojno sa Amerikancima. I, dakle, konačnu cenu, dakle, zaista, kao što ste dobro rekli u vašem pitanju, šta je Zapad pokušao da uradi, odnosno elite koje vladaju Zapad? Dakle, oni su rekli, pošto da sad je strategija bila kad udaraju na Rusiju, oborimo cenu nafte na svjetskim tržištima, naši partneri, odnosno vazali na Bliskom istoku, moraju da nas slušaju, oni isto obaraju, uključujući i ove afričke proizvođače, i mi onda uspemo da Rusija ne zarađuje od svoje nafte. Međutim, sada nisu to mogli više da urade, vide da ne računaju, onda su rekli, ajde da ograničimo cenu samo ruske nafte, a kažemo u Saudijskoj Arabiji, Nigeriji, Kuvajtu, prodajte cenu, naftu po ceni koja je već tržišna. Ali oni su shvatili, znate, ako se obračunaju sa Rusijom, pa i oni sutra više neće moći da kažu ne Vašingtonu i Londonu. Dakle, naravno, taj plan je propao. Shvatili su negde da ta politika koju forsira Kina i Rusija drugim zemljama, radite ono što vama ide u korist, a ne što ide u korist Americi, naravno, polako dobija zamah. Da, shvatili su, apsolutno. I samo bih hteo da dodam na ono malo pre što smo govorili, dodatna korist za Amerikance, kako oni gledaju u ovom ratu, jeste ako se smanji industrijska proizvodnja u samoj Evropi, a ostaje donekle potreba za industrijskim proizvodima, onda oni kažu, dobro, zbog sankcija Rusiji, a drugo, zbog ograničenja Kini, dakle, gleda se na Kinu negativno, kupovat ćete naše proizvode. Mi ćemo da povećamo industrijsku proizvodnju i Evropska unija će više naših proizvoda da kupuje. Dakle, oni gledaju u stvari da na račun Evrope se podignu i naravno da ono što smo se svi složili da oštete Rusiju što mogu više. Ali dobro, ovo oštećivanje Rusije im ne ide. Ide im uništavanje polako Evrope, zapadni, centralni. Ali glas razuma, onog što smo čuli na početku priloga koji dolazi iz Budimpešte, jednostavno ilazi na osudu, tako. Pa vidite i šta se dešava ovih dana samo sa ovim pokušajem sankcionisanja, dakle, mađarske vlade. Evropska unija je htjela da zamrzne, da bi disciplinovala Mađarsku 7,5 milijardi fondova Budimpešte. Kad je Budimpešta uzvratila tako što je rekla, onda ćemo mi da blokiramo pomoć od 17 milijardi Ukrajini. Onda odjedno sad Nemci i Francuzi, pa dobro, ajde vidimo, možda možemo da progledamo kroz prste možda Mađarima. U svakom slučaju, jasno je da postoje retki, rekao bih, glasovi razuma na nivou država u Evropskoj uniji, Mađarska svakako jeste jedna od tih, ali to ne znači da ne postoje glasovi razuma u, pre svega, u opozicionim, pa čak i u nekim manjinskim partneri u koalicijalnim vladajućim partijama, koji izuzetno trezveno gledaju na celu ovu situaciju i koji upozoravaju pre svega Brisel, dakle, da jednostavno ovakva politika dugoročno ipak neće moći da funkcioniše. E, kad smo kod dugoročne politike i toga kako će da sistem funkcioniše na nekom dugoročnom planu, možda najbolje govori to kako će se u Evropi prevoziti kada dođe zima 2023. Malila, lila, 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 lila
you love me too, mama, my Linda Lou. My lily, lily, Lou, I love you. Hey, hey, hey. Zanimljiva budućnost, zanimljiv način prevoza. Ono kojim putem ide neka država, koliko je bogata i kakva joj je budućnost, možda se najbolje vidi u tome čime se ti ljudi hrane. I miren, miren, lo último que pude ver. Y es en 82.50. Ako je ono prvo bila budućnost Evrope, ovo drugo budućnost Amerike, kakva je budućnost sveta? Pa znate što ovo zaista podsjeća na okolnosti oko Prvog svjetskog rata. Naime, u Prvom svjetskom ratu sile koje su planirale svjetski sukob, to su bile i Nemačka, Austro-Ugarska i u prvom trenutku Italija, posle je došlo, imali su neke svoje saveznike, ne znam, Tursku, Rumuniju, Bugarsku, pa je dolazilo do prelaska u jedan ili drugi tabor. Oni su imali, Nemačka je na osnovu Schliemann-Moltkeovog plana, koji je razrađen i koji odbacuje bilo kakvu ozbiljnu odgovornost atentata u Sarajevu. Još od kraja 70. planirala napad na Francusku, koji je trebalo da bude za 6 nedelja i onda prebacivanje vojske na dugoročan rat protiv Rusije. U tom konceptu centralne sile su imale inicijativu, dobro obučene trupe i imale su početne uspehe. Međutim, sile Antante su imale velike resurse. Britansko, francusko, kolonijalno carstvo, carska Rusija i poslije kad su ušle sve američke države, naravno i Kina, pa i Japan, to je odvelo prevagu. U ovom slučaju nije isključeno, dakle mi zaista ne možemo da odgonetnemo sve. Da li Rusija namerno ovako vodi, dakle potpuno je jasno, pogledajte, vratite se recimo u oči sukoba Rusije i Ukrajine. Bile su na stotine jezika, interaktivne mape vojnih snaga i efektiva Rusije i Ukrajine. Kao što ste imali, ne znam, Kine i Tajvana i tako dalje. I čega se vidi, je to ogromna razlika. Međutim, sada kada vidimo, mi ne možemo da znamo sve. U sav trud ne možemo da uđemo u neke planove i strategije koji nam nisu dovoljno poznati. Moguće da rusko rukovodstvo u interaktivnoj igri, poznato je sad da je general Gerasimov imao plan kao NATO da se bombarduje danonoćno par nedelja i onda napadne i da je to odbačeno od političkog rukovodstva. Ovo je jedna interaktivna multivektorski napad koji podrazumeva iscrpljivanje ekonomijom, sankcijama, unutrašnju bezbednost Rusije, konsenzus. Znate, ja sam u ovoj knjizi razradio sve parlamentarne stranke u Rusiji. Daju podršku Kremlju. Razlika je samo u načinu vođenja operacije. Dakle, Rusija iznutra nema opoziciju, nema iznurivanje ekonomske, samodovoljna je i od njenih resursa, nekih kapitalnih, zavisi dobar deo Evroazije. Znači, imamo onu čuvenu sliku da Rusija jedina i za 20 godina ima 4 puta veći višak, 3/4 proizvedene nafte može da se izvozi, mnogo više gasa, Evropa nema ni nafte ni gasa, Indija nema nafte ni gasa, Japan nema više od 10% sopstvenih kapaciteta i Kina i svake godine ima 20-40% sa tendencijom slabljenja. Iz toga vidimo da je Rusija jedina, ima monopol i da sve strelice vode ka Rusiji. Isti pokazatelji što se tiče čiste pitke vode, šume, obradivog zemljišta i važnih ruda metala i nemetala. Dakle, moguće je da oni u Rusiji vode rat sa ne previše entuzijazma da mora odmah sve da padne, da se ide na manji broj žrtava i iznurivanje. Koga, kako koga same konkretno, da li Ukrajine, pazite, kako same Ukrajine, tako i Evrope. I da čak ovo je u interesu zadnje, samo zadnje SAD-a. Samo zadnje SAD-a iznurivanje Evrope. Mi to ne možemo da znamo. Ali ono što možemo da vidimo, mislim da ovo sada, kako se Rusija postavila od početka oktobra, kad su bili referendumi. Prvo, referendumima pripojene su teritorije, ljudi mogu da odahnu, sastavni deo Rusije, nema izdaje, nema teorije zavere, malo je oko ono napuštanja grada Hersona, ali to je suviše sitno. Dakle, sa te strane su ti ljudi obezbeđeni, oni su deo Ruske federacije, plus bilo koja oblast, druga u Ukrajini, po istom modelu, to je donao Savet federacije, može da se priključi Rusiji.
sa te strane su obezbeđeni od nekog dobitka koji je minimalan, ali je zagarantovan. Broj dva, bombardovanje koje nije bilo do Kerčkog mosta i tako dalje, iznuruje Ukrajinu. To su te duge ruke o kojima smo pričali. Vreme ide, Ukrajina sve slabija. Smanjuju se mogućnosti regeneracije energetskog sektora, železničkog sektora, uništen je železnički čvor Krivi Rog. Dakle, po istom modelu se ide i Rusija to dozira. S time da Rusija ne ide na totalno uništenje dubine infrastrukture Ukrajine, već one srednjoročne koje se teško može popraviti. Šta to govori? Da Rusija misli da preuzme ili najveći deo Ukrajine, ili da to bude neka prijateljska sutra vlada. Dakle, ne ide se na uništenje. I treći faktor, rezervisti. Po ovom modelu koji je primenjen za ovih 300.000 plus 30.000 dobrovoljaca, ti možeš sutra uzmeš još 200, još 300, još 400.000. I sve karte koje je Zapad imao su medijske. Aha, 5 miliona Rusa je pobeglo, nema šanse, sve je izmišljeno od mobilizacije. To što je 100.000 došlo kod nas, pa oni ne idu na Zapad i tako dalje. Dakle, kada se sve sabere, mislim da Rusija kao Antanta u Prvom svetskom ratu dugoročno dobija. Koje su njene slabe tačke? Nema. Pobuna stanovništva? Nema je. Ekonomski krah? Nema je. Gubici od sankcija? Nema je. Jedino što Rusija stvarno gubi, jeste da je na osnovu propagande stvorena neka prividna i trenutna slika da njena vojska kao nije tako efikasna i uvedene su mere u Evropskom parlamentu osuda da sponzoriše terorizam i ostalo. Ali, kada se dobije sukob, a mi vidimo naziranje njegovog kraja, dakle, kraj sukoba je iznurivanje demografski vojno, dakle, s aspekta obveznika Ukrajine, koju su iste procene dali McGregor i dao je Radislav Iščinjenko. To je leto 2023. jesen 2023. Da Ukrajina, ako se nastavi ovim tempom, neće moći da ima trupe na terenu. Da. Prosto činjenice govore to. Privrede. Ali šta je u celoj toj priči sa Evropom? Malo pre kad je gospodin Petrović nabrajao benefite, nema ni jedan koji bi ja mogao da kažem u ovoj situaciji za Evropu. Evropa u ovom trenutku apsolutno nema nikakav benefit. Evropa je ubedljivo, govorim pre svega o Evropskoj uniji, dakle, najveći gubitnik ovog sukoba. I zaista je fascinantno. U suštini Evropska unija, ono što je najviše izgubila u svemu ovome, je izgubila svoju slobodu, svoju autonomiju. Dakle, slobodu odlučivanja. Ono o čemu je Macron pričao, sanjao pre 2-3 godine o strateškoj autonomiji, to je sada mrtvo slovo na papiru. Dakle, kad meni je smešno, zaista, kad čitam Olafa Šolca, kažem, još jedno se vraćam na njega, i kad on kaže da je Evropska unija sada jača nego što je bila pre rata, da ona jača nego ikada, pa to je smešno. Pa sve je suprotno od toga. Sve je suprotno od toga. Evropska unija je, čini mi se, sve slabije i slabije, zato što je, prvo, zato što ne odlučuje u bezbednostnom smislu, više ne odlučuje ni o čemu. U ekonomskom smislu ne odlučuje više zbog te deindustrializacije, koja je povezana sa energetskom stabilnošću, koje nema. Nema je zato što su izgubili najstabilniju, i gube je sve više i više, svojom voljom gube vezu sa jeftinim, sigurnim ruskim energentima i ulaze u neke neverovatne varijante sa Katarom i sa ostalim. Ali gubitnik, tu nikako nije tačka. Tu su tri tačke, to se nastavlja. Evropa i dalje nastavlja u tim svojim gubicima. I postoje pitanje gde je kraj. Da, gde je kraj, ne znam. Ali znate, nastavlja se, evo jedan je lep primer, ovo što je rekao kolega Mitić, znate, mi treba se zapitamo koliko vlada uopšte u svetu zaista se upravlja interesima naroda i zemlje kojom vlada. Koje su suverene. Da, koje su suverene. Koliko je tih zemalja? Imate u Evropi jednu ostavu kao što je Mađarska, na primjer. E sad, meni je zanimljivo, kada smo pominjali ove resurse, a jedan od velikih resursa koji ima Rusija je hrana. I sad vidite, u Evropskoj uniji kreće ono što, nažalost, i kod nas neki popularišu sa najviših mesta, a to je da prelazimo na genetski modifikovanu hranu, na to da izbacimo meso, veštačko meso. Pazite, to je strašno, to je upereno protiv naroda. Kod nas će trenutno ta alternativna ishrana morati da sačeka. Čekajte, imamo već
promotere, kažem, na vrhu sam. Primer suprotnog delovanja je Italija. Evo, baš sam čitao danas članak. Šta su oni uradili? Dakle, napravili su sindikat najvećih poljoprivrednih proizvođača zajedno sa vladom, je rekao. Ne prihvatamo nametanje od strane Evropske unije veštačke hrane, hoćemo ostaje, našu hranu, organsku, za tako, malo... Ostaje da vidimo šta će da se desi sa Evropskom unijom. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju. Hvala, poštovani gledalci, to je bilo sad za večeras u aktualnostima. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.